Gimnazija Palanačka, ponos vaspitanja, obrazovanja, životnih opredeljenja i uspeha stotinu maturanskih generacija. Od daleke 1920. pa do naredne 2020. slavilo se i slavi intelektualno zvanje. Mnogi iz maturanskih brojeva su biološki nestali. Iza njih je pečat vremena utisnut u razvoj grada. Ostalo su svedočenja o uspesima gimnazijalskih maturanata širom Jugoslavije i sveta. Kroz njihov rad i uspeh saznavalo se za Jugoslaviju, Srbiju i Palanku. Ovoga maja 4,5 decenije beleži još jedna generacija gimnazijskih maturanata. Naša mila gimnazijo, zadovoljstvo mi je da odlukom jednoglasno dva člana organizacijskog odbora pozdravim vas sve, zaželim dobrodošlicu u našu školu i da se kroz druženje prisetimo lepih trenutaka jednog životnog doba za koje misli da je opredelilo i meni, a i većini vama životni put. Molim vas da minutom ćutanja odamo. Ovoga puta prozivku na času obavljaju umesto profesora đaci iz školske klupa. Petrović Verica. Ovde. Karapandžić Zoran, zvani Zoza. Stevanović Miljana. Četvrti Ivan. Mati Zorica. Dobro. Savić Snežana. Ovde. Ne znaš da ne ustaneš ti. Mnogi profesora na svečarnom času nema. Prisutni su zadovoljni postignutim u ovoj generaciji. O, draga generacijo, čast mi je da vas pozdravim. U godinama u kojima ste vi i u godinama u kojoj sam ja. Bilo je zadovoljstvo biti profesor ove škole i vama. Pamtim te dane po mnogo lepim trenucima, pre svega po onome što ste vi postigli. Gde god stignem i gde god mogu, pričam o generaciji sa slika koje redovno skupljam i poimenično svakog obeležem i kažem taj. Šta je postigao u životu. To je veliko zadovoljstvo i hvala vam na tome što ste učinili da moje sećanje na ceo moj radni vek bude sa ovim generacijama. Hvala vam. Se podsjetim da ste mi prva generacija. Da, pa vi ste vaši ispisnici. I sad smo mi ispisnici. Ja prošle godine slavila 50 godina mature. I kad pogledam vas i sebe, pa ne razlikujemo se mnogo. Učenici pamte vrednosti školskih dana, profesora, grada u kojem vek živi Palanačka gimnazija. Bili smo vesela i generacija koja je živela kao jedno. Znači, družili smo se i nismo se rastajali ni preko dana i u školi. Voleli smo da se družimo, sportski susreti, kulturno-umetnička društva, tada i Palanka bila drugačija, imali smo drugu atmosferu jednog poletnog grada koji je imao budućnost pred sobom, da ne pominjem pozorišne susrete, da ne pominjem sportska takmičenja, da ne pominjem kulturno-umetničke događaje. Budućnost je bila pred nama, mislili smo svet je nama na dlanu, nažalost surova realnost nas je brzo demantovala. Koliko smo uspeli da u tome nađemo sebe,
nije na nama da sudimo, mi smo pokušali najbolje što smo mogli znali. Najbolje vreme, najbolji profesori u to profesori vreme. Su nam bili... Nažalost nisu sa vama. Profesori su nam bili fenomenalni, dan danas ih pominjemo kad god se sretnemo po imence od jednog do drugog, počeći od našeg prvog, mog prvog razrednog starešine Velizara Mihajlovića Vize, od profesora Tome Bogosavljevića, profesora profesorke Radmile Marković koja nam je predavala prva matematiku i uterala strah u nas, ali nam je i znanje uterala. Jedna od boljih generacija je, evo vidite, uspešno ima doktora, profesora, inženjera, pravnika, imamo lepu generaciju, ja mislim da smo i uspešni sa decom, potomstvo naše, smo zadovoljni. Da, svakoga je životni tok. Poveo gde ga poveo, tu smo, gde smo. Ja se ne žalim, ne krajem što sam pošla, imam troje djece, dve čerke i sina. Svi su ostali u Beogradu, čerke je završila medicinu, farmaciju, sin je završao za doktora, tako da sam prezadovoljna svojim životom, zaokružila jedan životni proces i to je to. Da se radujete ovakvim susretima? Kako? Pa ja živim za to, verujte. Lipak. I evo, dve drugarice nisam prepoznala. Sreli smo se kod frizera i one priče idu na prozivku, u prozivku, koja si ti, eto tako. Ali dobro, 45 godine je još. Svi smo ostali, čeladili, ali dobro, nosi život svoje, eto tako. Ja sam Toši Dragoslav, ja sam đak generacije, proglašao sam za đakom generacije ove gimnazije 74. godine. Posle toga sam studirao građevinu, radio u Goši, bio profesor na arhitektonskom fakultetu, imam svoj biznis koji se bavi, znači, proizvodnjom metalnih konstrukcija i projektovanjem, ono što sam i studirao. Imam sina, vrlo uspešnog, eto, pored sebe, da kažem, njegov uspeh, on je ove godine proglašen za najboljih naučnika iz Srbije od strane Evrope, dobio nagradu Marija Kiri i proglašen je od strane Amerike za najboljih naučnika i dobio nagradu Fulbrightovu nagradu i bit će dve godine profesor u Americi, u Barceloni, znači završio građevinu, doktorirao na građevini, docent na građevini, to nastavlja se jedan lep uspeh kroz dete i to je ponos, ne samo roditelj pa da stanete, nego i kroz njega da. Na susretu zapeva se iz glasa, kao nekada generacijski zagrljeno.